prema najnovijim istraživanjima, u proseku 9 godina prođe od trenutka kada osoba primeti da ima problem sa gubitkom sluha do zakazivanja prvog pregleda. Ovo je emisija Moć sluha. U narednim minutima objašnjavamo šta je stigma. U našem slučaju to su predrasude o sluhu i slušnim aparatima. Stigma nas zapravo sprečava da što pre dođemo do rešavanja problema. One su opasne i kako ćemo da ih iskorenimo, govorimo o tome sa stručnjacima u našim narednim minutima. No, pre toga anketa. Šta mislite? Kako naše društvo doživljava ljude koji slabije čuju? Šta će ko mora da nosi? Nije bruka, nosi naočare i slušne aparate. Ja mislim da sada nove generacije to nema nikakav problem. Znači vidim da puno ljudi nosi slušne aparate i po prevozu, tako da ne verujem da to više ništa nije ni tabu, ni neobično. Pa šta ima za zazireš kad ako je potreba se nosi? Možda ću ja u neko vreme nositi još. Već sam ostario i može i to da se desi. Poznala sam više ljudi sa jakim oštećenjem sluha. Čak kod mene na fakultetu je bila jedna devojka koja je doktorirala sa skoro pa 100% oštećenjem. Meni je to delovalo kao, da kažem, potpuno normalna stvar. Znači ljudi koji iskoriste te neke osnovne tehničke, da kažem, mogućnosti, odnosno pomagala, da mogu sebi da olakšaju život. Nije to... Moja snaja od rata, pokojnog žena, ona ima oštećen sluh i sad u toku prošle godine je nabavila slušne aparate i sad ima slušne aparate i bolje čuje i sve okej. Evo nas ponovo u studiju. Sa nama su sledeći gosti. Doktorka Galina Joković, specijalista ORL i molim vas dodajte subspecijalizaciju. Subspecijalista za sluh i ravnotežu ili audiolog. I korisnik slušnih aparata, gospodin Milić Đoković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na poslu. Doktorka, statistike koje govore o dolascima pacijenata kod lekara govore o tome da dolaze nakon 9 godina i kada je već taj problem ozbiljan. Pa ljudi se kasno obraćaju iz jednog prostog razloga zato što oštećenje sluha koje nastaje obostrano i sa godinama dovodi do toga da ljudi ne primećuju da slabo čuju dok ne počnu drugi da ih upozoravaju na to ili dok u sklopu svog posla nemaju problem sa komunikacijom ili im se pojavi zujanje u ušima, recimo, koji je prateći simptom oštećenja sluha. Dosta dugo se to toleriše ili pokušavaju da se adaptiraju na to ili negiraju problem, što je isto tako vrlo često. I onda u nekom momentu dođe do toga da stvarno prođe 9 godina, recimo možda 9 godina, možda malo manje, ali da se u tom momentu jave i traži pomoć, odnosno pregled sluha i pomoć. Da li kada se tako kasno jave, da li dolazi do nepovratnih oštećenja sluha? I ako pacijent dođe i ako ne dođe na vreme, gubitak sluha ima svoj progresivni spori tok, odnosno slabljenje sluha ide sporo i progresivno. A u ovom slučaju aparati će samo pomoći da mi to više ne primećujemo i da živimo kvalitetno, kao da sluh i dalje postoji. Dobro. Zato je tu i gospodin Milić Đoković da nam baš to i kaže. Da li nošenje slušnih aparata dovodi do kvalitetnog aktivnog života? Kakva su vaše iskustva? 100% dovodi do kvalitetnog. Ja sam imao taj problem oštećenja sluha posle korone i to je relativno često sa prijateljima sam pričao i sa drugarima koji također nose aparate. Uopšte nije sporno i nije sramota nositi aparate. I ja živim krajnje normalno, 100% bavim se rekreacijom. Čime se vi bavite? Ja se inače bavim procenom vrednosti i nepokretnosti. Jeste krećete među ljudima jako mnogo? Naravno, svaki dan sam među ljudima. Meni je takav posao, kontaktiram sa milion ljudi, sedim po kafanama, idem na stadione, družim se, plivam, idem na more, idem na planine, znači krajnje normalno. Kada ste se vi javili lekaru? Ja sam se javio jako brzo. Znači, odmah posle korone, kad je prošao onaj nesrećni 21 dan i tako dalje, imao sam zujanje, imao sam oštećenje sluha, nisam dobro čuo i tako dalje. Otišao sam odmah kod lekara i onda su krenuli, onda je malo problematično, meni je ispitivanje trajalo nekih 3-4 meseca. Vjerojatno to tako mora. Sve moguće pretrage sam prošao, beru, aplikacije, uši, onih kortikosteroida, ljudi su probali sve da vide da
li ima povratka ili nema. Kad smo shvatili da povratka tome nema, ja sam se raspitao, krenuo sam u ispitraživanje koje ću aparate da kupim, šta ću i kako. Onda sam gledao i naravno Dobro, i što je rekla vaša porodica i vaša okolina? Dala mi je podršku. Imao sam To je u stvari najvažnije, je li Imao tako? sam strahovitu podršku u svemu, a između ostalog i u tome. Znači, mi smo prihvatili da je moj privremeni, ja to kažem, privremeni gubitak sluha. Ja živim normalno sa tim aparatima i sasvim ok. Jedino ih ne držim kad spavam. Doktorka je upravo i rekla da se ne radi o osobama koji su invalidi. Ma taman posla. Znači, nikakav invalid. To jeste invaliditet ako čovjek u glavi sebi shvati da je samo je u glavi. Kakav bre invaliditet? Doktorka, od trenutka kada pacijenti isprobaju slušni aparat, kakva su onda njihova iskustva? Šta vam govore? Pitanje je prvo kakva su njihova očekivanja od slušnog aparata. I tu ja kao lekar koji ih uputim dalje na probe slušnih aparata, kao i defektolozi koji ih dočekaju sa slušnim aparatima, moraju da budu vrlo jasni u tome i konkretni u tome šta korisnik dobija sa slušnim aparatom, šta očekuje, šta će biti krajnji ishod. Treba naglasiti uvijek da neko ko dugo slabo čuje, trebamo malo više vremena da se adaptira na slušne aparate, baš zbog toga što su neki zvukovi zaboravljeni vremenom. Ljudi zaborave šta su sve čuli. Neki zvuki iz prirode, na Neki primjer. zvukovi prirode, zvukovi saobraćaja, nešto što mi koji dobro čujemo nam je normalno i svakodnevno, neko ko ne čuje potpuno zaboravi na te zvukove i onda kad stave slušne aparate odjednom bude velika buka, odjednom se sve čuje i bude iznenađujuće i za mozak. Drugo, naš mozak se adaptira na ulazni signal koji dolazi s polja. Znači ono kad normalno čujemo, mozak lepo funkcioniše. Kad se taj ulazni signal smanjuje, mozak je neuroplastičan, menja neki delovi mozga se možda i ne možda, nego sigurno atrofiraju koji su vezani za slušanje, što ima veze sa demencijom, recimo oštećenjem sluha i razvojem demencije kod ljudi koji slabo čuju, sa socijalnom izolacijom zbog oslabljenog sluha. Ljudi ne žele da učestvuju u komunikaciji, povlače ih, imaju sramotu zato što ne razumeju, ne mogu da prate šta se dešava oko njih, pogrešno razumeju informacije i rečenice u porodici, pa izbijaju iz svađe zbog nerazumevanja i zbog ponavljanja. Znači to su sve neke situacije, životne situacije. Tako da korištenje slušnih aparata svakako je jedan vid borbe protiv demencije i protiv depresije. I jedan od vidova borbe protiv predrasuda, je li tako, gospodine Miliću Đokoviću? Vi ste baš lep primjer da sa slušnim aparatom može da se vodi jedan divan, aktivan život. 100%. I vaša preporuka za kraj? Pa moja preporuka je krenite na vreme, koristite, slušajte struku. Znači, u svemu treba slušati struku. To je pre svega. I da ne budemo mi svi selektori, mi se razumemo u sve. Znači, ja se ne razumijem, slušam sa doktorka kaže, vrlo mi je korisno i to shvatam da ja ne mogu da znam sve i to je odlika nas da bi trebali da ipak naučimo nešto iz ovoga. Hvala vam na gostovanju. Poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Moć sluha. Moćna ponuda za super moć sluha. Do 25.000 dinara popusta na slušne aparate visoke klase. Otkrite svoju moć sluha uz slušne aparate iz Neurota. Pozovite 0800 210 100. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Pridružite nam se i naredne nedelje u istom terminu kada ćemo govoriti o tome zašto je važno dobro čuti na oba uha i zašto se preporučuje nošenje 2 slušna aparata. Želimo vam prijatan dan.